Dragi moji, opet vam dolazim sa receptom koji sadrži mak, ali šta ću kad ga obožavam? Danas spremamo mak rolnice. Mekane, mirisne i toliko sočne da su, verujte mi, bolje čak i od čuvenih cimet rolnica. Uživat ćete u njihovom pripremanju, a još više naravno u degustaciji. Svaki zalogaj pravi je mali užitak, savršen uz kafu, čaj ili kao slatko iznenađenje za drage goste. Spremite sastojke i idemo u pripremu. Biće vam potrebno 250 g brašna, 125 ml toplog mleka, 30 g mekog putera, jedno jaje, 3 g suvog kvasca, 15 g šećera i malo soli. Za mak punjenje 100 g maka, 50 g šećera i 3 do 4 kašike mleka. I još jedno žumance, 100 g šećera u prahu, 2 do 3 kašičice vode i kašika limunovog soka. Evo, za pripremu mak rolnica, prvi korak je naravno da zamesimo testo. Ne ide puno sastojaka, prilično je jednostavno. Najpre smo u 125 ml toplog mleka stavili 3 g suvog kvasca. To je malo nadošlo, odnosno kvasac se aktivirao i sada ga stavljamo u činiju. I sjedinimo sa jednim jajetom. Petnaest grama šećera. Stavila sam šećer u prahu, ali nije, da kažem, podobavezno. Prstohvat soli. Malo ćemo to sve lepo promešati. I polako dodajemo brašno u koje ćemo prethodno da sjedinimo sa 20 g maka. Lepo će to izgledati, da testo bude s ovim malim crnim tačkama. I polako dodajemo u ovu smesu maslac na kraju. Ovo su, da kažem, neke osnovne mere. Svakako, ukoliko vam se učini da je to malo rolnica, ukoliko vam se svide, sljedeći put možete napraviti duplu meru. To je to, preći ćemo malo na ruke. I dodati 30 g, malo nije otopljen, ali onako ostavljen na sobnoj temperaturi, malo da se opusti i mesimo.
I naravno testo ćemo malo mesiti i rukama. Po receptu znači ide 250 grama brašna. Dodala sam još malo, evo baš za ovaj, da kažem, deo kada radim testo na radnoj površini. Nemojte više dodavati jer je potrebno da bude što mekanije. Ali lako će se ono odvojiti od prstiju, ali ima i maslaca u sebi i neće vam biti potrebno više brašna. Eto, to je to. Testo ide na odmaranje i to sat vremena. I dok testo nadolazi polako na toplom, napravit ćemo i punjenje. To je znači 100 grama maka, 50 grama prah šećera i 3 do 4 kašike mleka. Sad ćemo to lijepo izmiksati. Pomešati lijepo. Polako mešati, prosto da vidimo, možda će biti potrebno još malo mlijeka, da bi se sve to lijepo sjedinilo i lakše razmazalo po testu. Nakon što smo sjedinili sve ove sastojke za prema sa makom, ostavit ćemo ga malo u frižideru da se stegne, da bi se lakše malo posle sa njim radilo. To je to. I ovaj premaz od maka ide malo u frižider. I evo, testo je nadolazilo sat vremena. Sada ćemo ga razvaljati na radnoj površini, nafilovati i formirati divne, slatke rolnice. Testo je divno i mekano. Malo ga opet premesimo. Tako. Sa oklagijom malo. Prvo malo formirati ovako kao jedan prougaonik. Testo je zaista divno, premekano i jako se lako i lijepo radi sa njim. Lijepo se razvlači. To je otprilike to. Ne mora sad to da bude ni baš precizno. I stavljamo preko testa, da kažemo, fil od
maka. I ravnomerno ga rasporedimo. Ostavit ćemo malo, u stvari ovdje nećemo skroz stavljati fil da bi mogli lepo da ih umotamo, da tako kažem, urolamo. I ovako sad lagano, strpljivo razmazujemo fil. Ima ga sasvim dovoljno. I ovako idemo znači do kraja sa ovih strana. To je to. I sad jednostavno urolamo. Ostavit ćemo ovdje malo mak ubaciti. I rolamo. Ovo je sjajna, da kažem, ideja. U smislu da, ako ste gledali i moje, naravno, cimet rolnice, tako da punjenje može biti razno. Ali evo ovdje ko voli, naravno, mak, kao ja, ovo je odlična ideja. To je to. Malo ćemo ovako, da kažem, ištipkati testo, da se lepo sjedini i ne odvaja. To je to. Pripremili smo tepsiju i ovako ćemo da budu jednaki seckati. Koliko toliko, naravno. To je to. I kao što sam rekla i u videu kada sam pravila cimet rolnice, to je najbolje uraditi koncem, jer onda ih ne lomimo, odnosno ne gnječimo. Evo jedna. I idemo dalje. Druga. I ređat ćemo znači u tepsiju ili pleh, šta god imate. Mislila sam da će ih biti manje, pa sam uzela ovu baš okruglu tepsiju, a možda bi moglo stati i u neki veći pleh, onaj od šporeta. Ali dobro. To je to. Ćemo ih lijepo rasporediti da bi stale sve. Svakako one će malo nadolaziti, ipak treba ostaviti malo prostora da nadođu, ali
Biće ovo sasvim dovoljno za njih. Evo jedna mala bucika. I ovo. Idealno. To je to. Ovakva rolnica treba da odstoje malo jedno 15 do 20 minuta, a pre pečenja i stavljanja u rernu premazat ćemo ih sa žumancetom i malo mleka. I evo nakon što su rolnice odstajale 15 do 20 minuta, koliko imate vremena i koliko imate strpljenja, malo ih samo ovako pritisnemo rukama da ih spljoštimo pre nego što ih stavimo u rernu i premažemo sa jednim žumancetom i jednom kašikom mleka. To ćemo onako malo sjediniti, izmućkati. Znači sad premažemo i rolnice potom idu u rernu. To je to. Idu u rernu koju smo zagrejali na 180 stepeni i peku se nekih 20 minuta. I evo nakon 20 minuta koliko su rolnice provele u rerni, gotove su. Sada ih stavljamo samo na ovde i finiširamo, da tako kažemo. Ide završnica. Stavit ćemo premaz od šećera i limuna. Ne morate ukoliko mislite da je dovoljno slatko, ali mislim da ćemo to dati još bolji ukus. Divne su, mekane, lepo izgledaju, dekorativno, sve je fantastično. Ovako. To je to. Bukvalno su bile pečene za 20 minuta. To je to. I sada ide premaz preko njih. Znači šećer i imamo limunov sok. Stavljamo jednu kašiku limunovog soka. Veliku, ali u ovom slučaju nemam veliku. Evo 2 male kašike. To ćemo sjediniti i jednu kašiku vode. Eto, to ćemo sve ovako lepo da sjedinimo i da stavimo preko. Rekla bih da će biti još potrebno malo vode. Da bi ova glazura bila što, mislim ne što tečnija, nego da može lijepo da se razmaže preko njih. To je to, rekla bih. To je to. Znači da lepo ovako može da se razmaže. Ne morate puno, ponavljam, znači ukoliko ne volite mnogo slatko, ne morate ni stavljati ovaj premaz. Ili ako hoćete,
možete manje staviti i to je to. To je sve sad stvar izbora. I ovako lepo razmažemo. Onako izgleda i dekorativno. I daćemo lep šmek. U svakom slučaju i ne ide puno šećera u ovu poslasticu. Ide samo 100 grama u fil od maka. I čini mi se 15 grama šećera u testu, ali to je stvarno, možemo reći, minimalno. Evo, to je to. Neću ni ja upotrebiti sve ovo. Mislim da nema potrebe. I to su te mak rolnice. Uživanje u mak rolnicama je zagarantovano. Bez puno muke dobijete savršen slatkiš koji može poslužiti kao slatki doručak, ali i kao dezert uz čaj i kafu. Hvala što ste i danas bili sa nama. Vidimo se uskoro u nekom novom ukusnom receptu. Do tada, subscribeujte se na naš kanal, kliknite na zvonce, šerujte ovaj video ukoliko vam se dopao i obavezno ostavite komentar ili sugestiju.